Htio bih sada da predstavim mog prijatelja Branka Pavlovića koji će sledeći održi govor. Izvolite, Branka. Film Vojska Malogursku težina lanaca i naročito odbijanje emitovanja tog filma pokreće 3 pitanja koje su veoma važne. Jedno je podrška mladim talentovanim ljudima od nacionalnih institucija. Ovde je primjer kako jedna važna nacionalna institucija kakva je Radio televizija Srbije odbija da da elementarnu podršku očigledno Internacionalu, numeru koje simbolizuje borbu radnika i seljaka, počeo je protest dela srpskih sindikata. Solidarišu se sa evropskim kolegama. Bolji status traže i radnici iz unutrašnjosti Srbije. Dosta nam je ropstva, ekonomskog, dužničkog. Dosta nam je nezadovoljstvo, hoćemo platu da živimo od nje. Hoćemo da bolje život da poboljšamo sebi i drugima. Današnji protest okupio policajce, radnike u zdravstvu i sindikat Sloga. Radnici kažu da Srbija ima mnogo više razloga za generalni štrajk nego Grčka ili Španija. Ovo je početak jednog niza radničkih akcija u Republici Srbiji i nadam se u skorije vreme jednog velikog opšteg protesta zbog potpune društvene, socijalne, ekonomske, pravne i svake drugog propasti i sunovrata u ovoj zemlji. Mnoga je agencija za privatizaciju prihvatila obavezu ulaganja u privatizaciju. Kada je vaša firma krenula u privatizaciju, koje su bila vaše očekivanja? Pa naše očekivanja su bila velika, međutim od toga ništa nije bilo. Pa da bude na bolje, ali ono je spalo gore, drugo ništa. Znači svi smo se nadali da bude na bolje, ali spalo je tako da ni radni staž ni ništa nam uplaćuju. Bili smo na obuku u Slovačku, bili smo po Rumuniji, to nam ništa nisu isplatili, znači radni staž nam nisu platili, ne znam već koliko ima, 1,5 dana i ništa, znači od toga ništa. 1,5 godinu nam nisu platili penzijno i socijalno osiguranje, nemamo ni socijalno, od nove godine nismo primili plate, gađat će nam muž Slavica Đukić-Dejanović. Često smo na ulicama mogli da vidimo grupe radnika sa natpisima u rukama koji su na taj način pokušavali da isteraju pravdu i ostvare svoja zagarantovana prava. Iako ni taj način nije uvek bio plodonosan, poslodavci i predstavnici ministarstva koji zajedno sa predstavnicima sindikata čine radnu grupu koja priprema nacrt novog zakona o štrajku, dali su predlog da se novim zakonom zabrani štrajk radnika.